Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Ovaj put pričamo o prekvelima za Igru prestola. Kao što znamo, pričalo se o tome da će Igra prestola još početkom osme sezone, da će ona imati nekoliko različitih ekranizacija, da će se tu bilo teorija priče, da će biti duga noć, pogledana, da će neki elementi stare Valirije, da će biti sequel, a ne prequel, da, eto tako. U stvari što je rekao HBO? HBO je rekao da je uradio, da potvrdio je da radi na 4-5 projekata i može se reći da je za nekoliko projekata urađena i pilot epizoda, i da je odlučeno da posle pilot epizode da se ne nastavi sa jednim do dva projekta. Jedini projekat koji bi trebalo da ugleda za sada sigurno svetlost dana, znači nisu zvanično rekli da te serije prekidaju, nego da ih naprosto neće trenutno ići za njima, što koliko vidimo to HBO nekada krši reč i tako dalje. Tako da ne možemo više da znamo šta je tu tačno šta nije. Martin je rekao sam u jednom nekom svojim izjavama na Twitteru da nema šanse da kao da neki ipak ugledaju neke serije koje su bile u razvoju, da nema šanse da ugledaju svetlost dana, iako je on bio zadovoljan izborom scenarista i svega toga. D&D Tandem je prestao da piše scenarije, počeo je da se bavi samo režijom. Ne znam kako će to izgledati s obzirom na Long Night u originalnoj seriji. Tako da stvarno, trenutno što znamo jeste da će biti 10 epizoda serije koja je vezana za drevenu Valiriju. Znači, može se reći da će biti vezana za porodicu Targaryen i njihov život u staroj Valiriji, kao verovatno i propast stare Valirije. Veoma je intrigantan trenutak, ali kaže se eto da je, na primjer, serija pod kodnim nazivom The Long Night definitivno otkazana. Dakle, mislim, rekli su samo nećemo pratiti razvoj te serije. E sad, postoje neke teorije da se radi na sequelu, postoje neke teorije da je čak tu da se neki mešaju, čak delom postoji i opreče informacije da li je The Long Night u stvari vezan sa opšte sa Azorahajom i tako dalje. Mogu da kažem da sama priča o Azorahaju koja bi se izvadila da bi bila veoma ironično, sarkastično, loša, iz samo jednog razloga, a to je što nisu ljudi opšte očekivali da će Azor Ahai biti nepovezan sa događajima koji se dešavaju u Igri prestola. Generalno, Azor Ahai je znači predstavljao neku žrtvu, a mi ne vidimo ratnika koji eto tradicionalno mora da nešto žrtvuje da bi bio pobeđen noćni kralj. E sad, da li Azor Ahai je u stvari bio osoba koja je napravila kompromis sa Noćnim kraljem, to bi bilo veoma interesantno videti, ali koliko mi vidimo, znači pilot te serije Long Night je eto donekle pred otkazivanje. Šta će HBO odraditi dalje, da li ćemo videti više od jedne serije, stvarno se ne zna. Kažem, zna se za ovu da će biti 10 epizoda, i to je to. Ja evo sve što sam mogao da kažem u vezi ovih serija je sam već rekao. Izgleda da je čak serija koja je imala dosta dobar casting, da je ona izbačena iz razvoja. Kako opravdaju generalno, kako je HBO pravda? On kaže, nama nije cilj da idemo više pravca, mi hoćemo da sledeća serija bude vredna domena i kvaliteta Igre prestola, i generalno nije nam cilj da, znači, da pravimo overprodukciju, nego nam je cilj da dajemo novac za proizvod koji će biti dostojan naslednik Igre prestola.
Pa evo da budem bezobrazan, ja bih rekao napravite opet sezonu 8 i napravite, dajte Martinu da je napiše, pa onda ćemo i možemo i da govorimo o tome da možete nešto da žrtvujete i da uradite. Inače, me više interesuju sada kada bi neko pustio u promet te pilot epizode koje niste odobrili, nego šta drugo. Tako da, nažalost, ne znam nikakve druge podatke, licitira se sa terminima početka emitovanja serije, kad pričalo se bilo o i čak i početku 2020. pa onda o sredini 2020. Šta će biti, da li će HBO to potvrditi ili će promeniti mišljenje negde, kao postoje poluzvanični izvori koji eto tvrde neke datume. Ja dok ne vidim reklamu da počinje serija tad i tad, mene apsolutno ne zanima ništa dok ne vidim oficijalni trailer i to je to. Toliko o prekvelima ovaj put, kad budem imao nekih više informacija, to ću objaviti, ali iskreno mogu da kažem da sam veoma razočaran što su pilot epizode nekih veoma interesantnih događaja koji bi bili stvarno fascinantni. Da budem iskren, toliko me malo interesuje stara Valirija, to je, da je to neverovatno. I jeste da je to otprilike, ajde, izvorno mesto Targaryena, priča o zmajevima i sve to, ali više bi me, pravo da kažem, interesovalo šta se to dešavalo sa Starkovima, kako su oni osnovani kao porodica, šta se desilo u toj dugoj noći koja je bila veoma davno, da su čak pomislili da su bili hodači izumrli, tako da i da Noćni kralj je poražen. Tako da stvarno ne znam šta bi tu moglo da bude interesantnije od toga i da stvarno ako im ne bude padalo na pamet da reaktiviraju taj projekat sa možda drugom ekipom ili sa drugačijim scenarijom, da bi to bio veoma veliki promašaj, jer ne bi dobili ljudi ono što su tražili, a ljudi traže da vide događaje koji su stvarno veoma interesantni. Po meni, kažem još jedan put, najinteresantniji sequel koji bih ja voleo da vidim jeste da kažu da je ono bilo buncanje trokog Gavrana i neka potencijalna vizija u kojoj je Bran shvatio, čitav osma sezona u kojoj je Bran shvatio da je on u stvari veoma loša osoba i da uopšte nije ono što se pretvara, nego što da je to ovakva priča kakva je. Toliko od mene u ovom videu, pozdrav svima.